Ja se zahvaljujem, predsedavajuća. Istine radi, i drugi poslanici nisu bili u sali zato što je predsedavajući počeo sednicu 3 minuta ranije. Ali to sad možete da diskutujete, ali suština je u tome da mi danas se nalazimo ovde u ovoj sali gde je Vlada Republike Srbije donela set poreskih zakona koje Demokratska stranka neće podržati i za koje zahtevamo da Vlada hitno ih povuče iz procedure. Razlozi su brojni, razlozi su i politički, i ekonomski, i egzistencijalni, i razlozi standarda života građana i opstanka lokalnih samouprava i niza stvari što će poslanici Demokratske stranke na vrlo stručan i efektan način da predstave u svojim izlaganjima nakon ovog izlaganja. Dakle, nakon objavljivanja pokazatelja za prvi kvartal 2013. godine, svima je postalo jasno da Srbija ne zadrživo ekonomski posrće, jer je u martu došlo do pada industrijske proizvodnje u odnosu na februar. Broj nezaposlenih je za samo prva 2 meseca porastao za 30.000. Još uvek nije realizovana ni jedna investicija nove vlade. Promet u trgovini na malo u martu je niži za 18%, a plate za 8% u odnosu na prethodnu godinu. Rupa u budžetu, poštovane kolege, danas je 76 milijardi dinara i duplo je veća nego što je planirano. Javni dug je nova vlada povećala za 4 milijarde ili čak 26%. A skupih i neracionalnih projekata je, nažalost, više nego ikad. Rezultati ne treba da čude, pošto su vođenje ekonomije i sudbine građana u potpunosti vlada SNS-a, SPS-a i URS-a prepustila gospodinu Dinkiću i njegovim merama, koje su u prethodnoj deceniji dovele do masovnog gašenja radnih mesta, zatvaranja fabrika i pada životnog standarda građana. Ministar finansije i privrede na početku svog 5. uzastopnog mandata sproveo poresku reformu za koju je najavio da će stimulisati privredni rast i povećati budžetske prihode, a desilo se, nažalost, upravo suprotno. Privreda je danas, poštovane kolege i građani, pred kolapsom, a budžetski prihodi na svim nivoima su realno niži nego u prethodnoj godini. Nažalost, po građane Srbije i njihovu perspektivu, Demokratska stranka je upozoravala vladu na sve ovo tokom rasprave u vezi rebalansa budžeta 2012. godine i budžeta za 2013. godinu. Naravno da nas niste poslušali, kao što verujem da nas nećete ni danas poslušati. Vlada danas najavljuje novu poresku avanturu koja je takođe osuđena na propast, jer nije zasnovana na ekonomskim principima, već dnevno-političkim interesima. Kako drugačije tumačiti poruku koja se šalje investitorima kad na svakih 6 meseci se menjaju uslovi poslovanja i to na gore? Prvo je povećan PDV i porez na dobit, a sada se povećava i porez na imovinu pravnih lica. Čovek koji se do juče deklarativno zalagao za decentralizaciju po drugi put za samo 6 meseci u toku jedne budžetske godine smanjuje zakonom garantovane prihode lokalnim samoupravama i time ih direktno tera na povećanje cena obdaništa, javnog prevoza i komunalnih usluga. U oktobru prošle godine ste građanima na lokalnom nivou oduzeli 50 miliona evra izvornih prihoda, gospoda iz vlasti. Ovim zakonom ćete im oduzeti dodatnih 200 miliona evra, a naredne godine još 50 miliona evra. To znači da će građani na godišnjem nivou, zbog ovakvog predloga i ovakvih zakona, imati 300 miliona evra manje za svoje predškolske ustanove, javni prevoz, socijalnu pomoć i lokalnu infrastrukturu. To je činjenica. Nakon bure negativnih reakcija od strane lokalnih samouprava, ministar finansija i cela vlada SNS-a, SPS-a i URS-a je izjavila da se radi o neodgovornim opštinarima koji loše rade svoj posao. Pri tome javnosti niste rekli da su ti neodgovorni opštinari u Srbiji za prva 4 meseca ostvarili plus od 11 milijardi dinara, od čega opštine i gradovi 8 milijardi, a Vojvodina 3 milijardi dinara. Dok ste vi, gospodo, iz vlasti napravili gubitak od čak 76 milijardi dinara. I sad ih treba kazniti tako što ćete, zato što su domaćinski vodili svoje finansije za razliku od vlade koje pare razbacivala na gondole, ski liftove, brodogradnju i tome slično. Vi ćete ih sad lepo kazniti
oduzet ćete im pare da zapušite rupu koja se zapušiti ne može. Nemate viziju, nemate politiku, nemate način, nemate znanje, nemate stručnost. Imate ruku duboko zavučenu u džep građana. Poslušajte malo šta vam govore privrednici, gospodo iz vlasti. Predstavnici malih i srednjih preduzeća sa kojima smo i mi razgovarali, verujem i da ste i vi razgovarali sa njima, kojih se setite samo pred izbore. Kažu da im je posle svake vaše mere samo teže i teže i traže smenu ministra finansija. Nije ni čudo kada ste za podršku malim i srednjim preduzećima izdvojili samo 100 miliona dinara. A kroz ovo novo rasterećenje privrede, kako ga vi zovete, smanjit ćete troškove za rekordnih 80 dinara mesečno po radniku. Je li to vaš plan kako da Srbija izađe iz krize? Je li to sa ovom podrškom od 50 dinara po preduzetniku i uštedom od 80 dinara po radniku mesečno? To je vaša ekonomska vizija. To je vaš način kako da izvučete privredu i Srbiju iz krize. Nema u ovom predlogu poreskih zakona nikakvog rasterećenja privrede. Radi se isključivo o otimanju para građana kako bi se ova rupa popunila. Javne finansije su u tako lošem stanju da država direktno priznaje da nema para za isplatu penzija i zato po hitnom postupku donosi zakone kojima se građanima uzimaju pare za obdanište, javni prevoz i komunalne usluge da bi obezbedila isplata zakonom za garantovanih penzija. Ovo je nešto što vrlo lako može da se desi ovih dana. Inače, već su počele da kasne plate u prosveti, kao što znate, i na drugim mestima i u zdravstvu. Zašto vlada nije odustala samo od nekih projekata vaše neracionalne, nestručne vlasti i ne bi bilo potrebe za otimanje para od lokalnih samouprava? Kao što su, na primer, neke stvari od kojih ste mogli odustati. Budžet za razvoj turizma od 40 miliona evra. Dodatno zaduženje za topionicu u Boru 130 miliona evra. Subvencije za Fiat 500L 20 miliona evra. Subvencije za brodogradnju 11 miliona evra. Gondola čuvena na Kopaoniku 10 miliona evra. Petrohemija 40 miliona evra. Mogli ste od toga odustati, ali niste želeli. Situacija u javnim finansijama je toliko loša da MMF ne želi ni da otpočne pregovore sa srpskom vladom, dok se rekordni gubitak u državnoj kasi ne sanira. Poseban problem predstavlja ogromno povećanje nameta građanima kroz osnovice za porez na imovinu. Mi ćemo o tome detaljno govoriti, ali ono što je činjenica, nažalost, građana Srbije, da je ova vlada uvela porez na okućnicu, jer je ukinula ograničenje od 10 ari i ovim se u suštini, po osnovu starosti objekta i kvaliteta gradnje, uvodi novi porez, koji se, gle čuda, cinični i ironičnim komentarima prepušta lokalnim vlastima, a pre toga ste im oduzeli svake mogućnosti da dođu do izvora prihoda na lokalu. To vam je isto kao kada nekome ukradete 5 dinara iz džepa, pa mu date pajser i kažete, uzmi sad ovaj pajser, idi prebi svoj komšiju i sigurno možeš dobiti 10 dinara. E, to je vaša ekonomska politika. To je zbog istine. Građani moraju da znaju da je ovo vaša pajser ekonomija. Otimate pare od lokala i kažete, izvoli, idi tamo opljačkaj komšiju pa ćeš imati više. Koji gradonačelnik u Srbiji će da oporezuje okućnicu? Ko? To je vaša suptilna način da se obračunate sa ljudima koji vam politički ne odgovaraju. Samo što je to u koliziji sa vašom politikom regionalizacije i decentralizacije. Ali ko još pamti vaše obećanje? Ono što je sigurno, da dokle nejasno je ostalo, dokle će vodeće stranke tolerisati ovakvu ekonomsku situaciju i fiskalnu situaciju u Srbiji. Dokle, pitali smo se, ćete puštati ovog čoveka da izlazi pred vas, pred nas, u ime cele vlade i da prima udarce i kritike potpuno opravda. Pitali smo se dok niste jednoglasno na vladi usvojili ovaj set poreskih zakona. I građani Srbije, znajte, i SNS, i SPS, i URS su potpuno jedinstveni u ovom do sada nezabeleženom pokušaju otimanja para građanima Srbije. Među njima razlike nema više. Inače se ministar Dinkić godinama žalio kako mu nije dosta da samo kontroliše resor ekonomije i regionalnog razvoja, zapošljavanja, spoljne trgovine, ekonomskih odnosa s inostranstvom i da bi srpska privreda mogla da napreduje, on mora da kontroliše i sve finansijske tokove u zemlji.
I to mu je uspelo, gospodo, vašom zaslugom. Svaka čast, čestitamo. Samo što ćete sada vi iz SNS-a da se vratite iz Sočija, da odgovarate građanima zašto imaju 300 miliona evra manje na raspolaganju na svom nivou gde biraju ljude koji ih vodi, između ostalog, i ljude iz vaše stranke. Kako ćete to uraditi? Vladate u preko 100 opština u Srbiji. Šta ćete im reći? Kriv je Dragan Đilas za ovo. Demokratska stranka. Pa tu pesmu smo već naučili. Nećete moći, kako kaže jedan novinar, tamo gde svi duvaju u iste diple muzike, nema, gospoda. Nema. A taj vaš rastimani orkestar mi ćemo da naštimamo. Mi ćemo objasniti građanima šta radite u ovoj zemlji. Inače, vaš strah me oplemenjuje. Inače, mi smo upozoravali, mi smo govorili, Fiskalni savet je upozoravao, ali džaba, ništa od toga se nije desilo. Mi smo upozoravali na činjenicu da stranka koja ima 2% poslanika upravlja svim ekonomskim i finansijskim tokovima, nikog to nije bilo briga u vlasti, sva dobronamerna upozorenja su bačena u vodu. Inače, imate, gospodo, iz SNS i SPS-a mogućnost da smenite ministra finansija. Ili, kako pišu vaše novine, da ga delimično razvlastite. Možda je to nešto novo u našem parlamentarnom političkom sistemu. Čekamo sa velikom radošću nastavak vaše neprekidne sage, vaše sjajne koalicije nestručnosti, suludih projekata i rupe bez dna u nacionalnom budžetu. Inače, samo da kažem par stvari na šta su ova sredstva mogla da se potroše. To što ste uštedili, inače, svakoj firmi 47 evra godišnje. Svaka opština u Srbiji, da nije ovakvog poteza, vaše vlasti i vlade, mogla je da izgradi moderno opremljenu školu i obdanište godišnje, svaka opština. 5000 socijalno ugroženih porodica mogla je da dobije stanove za 300 miliona evra. Pomoć od 10.000 dinara mesečno za 20.000 porodilja i 250.000 građana koji imaju preko 70 godina, nemaju druge prihode. Svim osnovcima i srednjoškolcima i studentima u Srbiji nov računar godišnje. Da svaki policajac dobije novi Fiat 500, jela, ne samo ministar. Da svaki policajac dobije. Budžet za kulturu bio bi 5 puta veći, ali vas za kulturu nije briga. Budžet za nauku bio bi 3 puta veći, ali naravno ni to vas nije briga. Svake godine bismo mogli da kupimo 10 MiG-ova 29. Svake godine. Zamislite vi to, te sreće i radosti. Kad odete u Soči po 30 komada, a ne po 10. Inače, ova vlada prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje samo u prva 2 meseca u ovoj godini je, kao što sam rekao, izgubila 30.000 radnih mesta, što znači, dragi građani, 500 ljudi dnevno gubi posao u Srbiji. Prosečna zarada je u martu realno niža za 7,6%. U odnosu na isti mesec prethodne godine, dok je za prva 3 meseca realno niža za 5,4%. Inače, u prometu na malu je potrošeno čak 17,5% manje, u prva 3 meseca 12% manje. Ovo je očigledan dokaz da se u Srbiji živi sve lošije i lošije, da ljudi više nemaju šta da kupe i šta da potroše, račune da plate, ne mogu ništa da urade u Srbiji. I vi, umesto da ih rasteretite, vi na ovaj način pravite ovu do sada zaista nezabeleženu fiskalnu gimnastiku naših ekonomskih eksperimentatora, uvaženih koji sede pred nama. I Demokratska stranka stoji ovde i izgleda vas, očekujući, potpuno pripremljena, vaše inače više puta iznete neistine o tome kako smo mi za sve krivi. Samo što mi živimo u realnom svetu sada, i usvajate ove stvari za budućnost. I gospodo iz većine, vi ste svi za ovo krivi, ne samo jedan ministar. Od one odluke vlade svi ste krivi za to. Pa neće čak ni taj amandman da vam usvoje za advokate. Pa ste čuli sad malo? Pa i taj amandman što ste videli od nas, ni to neće da usvoje. Pa ja ne znam kako mislite vi ovo da promenite ovu situaciju. Inače, javni dug se za 8 meseci dostigao je 19,4 milijarde evra, što znači da je nova vlada Srbiju zadužila za 4 milijarde evra, to smo više puta ponovili i ministar Dinkić mislim da je to potvrdio na neki način. Mi još uvek čekamo onih vaših
naprednjačkih 10 milijardi godišnje. Uspeli ste do duše 100 miliona evra stranih investicija da dovedete svaka čast. Ja ne znam koliko to procentualno u odnosu na najavljeno. Mahom su to investicije ugovorene za vreme Mirka Cvetkovića i Borisa Tadića, ali dobro, nećemo biti se pidlačiti sada. Mi smo inače uspeli 2,2 milijarde evra da omogućimo stranih direktnih investicija u poslednje godine našeg mandata. Vi ste uspeli 100 miliona. Bez toga, kao što znate, teško da će doći do nekog značajnijeg zapošljavanja. Inače, svako domaćinstvo ste, gospodo, zadužili za 1600 evra u Srbiji. Svako domaćinstvo, dodatno. Tri puta ste se brže zaduživali od prethodne vlade. Inače, te priče da je smanjen javni dug su marketinški trik. Vi se zadržite 4,4 milijarde, a vratite 400 miliona. Super. Odlična stvar. Dugujete nekom 1000 evra, pozajmite od banke za 1500 i kažete, evo, ja sam vratio 1000 evra, ali onih 500 nisam dužan, to u stvari ne postoji. To ste vi. Mislim da ne znate neke osnovne stvari, nažalost. Inače, taj dug što se vraća je gospodin Dinkić 2004. ugovorio. Pa red je onda ga i vrati. Samo toliko radi istine. Inače, naše investicije u Srbiji su se svele na nadu da će šeik iz Arapskih Emirata kupiti sve u Srbiji. Mi inače nismo bili protiv investicije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, nismo protiv nijedne investicije. Ali pošto Fiat učestvuje sa čak 20% u celokupnom izvozu Srbije, cela privreda nam faktički zavisi od prodaje jednog modela automobila. Pa i za, rekao bih, mnogo, mnogo srećnije zemlje od nas, to je zaista vrlo klimavo, gospodo. I sa ovakvim trendovima i ovakvim pokazateljima na koje smo mi sada ukazali, ja ne vidim kako ćemo mi dalje da nastavimo. U istoj konstelaciji snaga, sa istim uveravanjem od strane ministra da je sve ok, da je situacija teška, do duše, drago mi da smo se tu složili, ali da nije katastrofalna. Da je situacija loša, ali nismo propali. Da je situacija zadužena, ali ne toliko. Da je situacija ide u ponor, ali ne baš brzo. Pa građani, opustite se, sve ok. Imate sjajnog vozača formule koji vozi samo 60 na sat, a ispred je provalija. Ako dodamo na 200, zaista stići ćemo brže. Siguran sam u to. Ono što je sigurno da je, nažalost, zabeležen pad industrijske proizvodnje od 1,3 i to u najjačoj izvoznoj kategoriji. To je proizvodnja motornih vozila, jer je ostvaren spoljnotrgovinski deficit od 44 miliona evra u prva tri meseca. Izvoz 360, a uzvoz 404 miliona evra. Izvoz poljoprivrednih proizvoda, ovo je tek skandalozno, u prvom kvartalu je niži za čak 46%. A posle mnogo godina opet imamo i deficit u trgovini poljoprivrednim proizvodima od 36,3 miliona evra. To su, nažalost, tužni pokazatelji ekonomske politike ove vlasti. Ova vlast nema znanje, nema stručnost, nema viziju, nema hrabrost, nema mogućnost da smanjuje troškove. Ona poručuje, sve ostaje isto, zadužujemo se. Nemamo gde da se zadužimo. Gurnuće vam ruku dublje u džep, a inače to vidite sa lokalnim vlastima. Nema to veze s nama. Inače, radi ilustracije zbog građana. Jedan stan u Beogradu, recimo, u Starom gradu, će biti na osnovu ovako predloženog poreza povećan za 622%. Poštovani građani, ćete plaćati veći porez. 622%. Pa neka uzme Đilas, pa neka uzme porez, to vi kažete. Pa ko će to da uradi? Možda neće Marković Palma, zato što ima donacije iz budžeta. Pa koga vi mislite da ovo u Srbiji niko ne razume šta radite? 622% će biti skuplji stan od 50 kvadrata. 622. Porez na stan. Porez, pardon. Druga stvar, imamo nekih lokacija u Beogradu gde će porez biti povećan za 868%. Na Zvezdari, recimo, stan će biti za 700 i nešto posto povećan porez, ako se ovo ostvari. Pa to treba građani da znaju. Oni treba da znaju, plaćali ste porez 2000 na stan, a ako se ovo usvoji, plaćat ćete 36.000 dinara. I to na najmanji stan. Na najmanji mogući stan. Dobro, zahvaljujući, ako sam dobro razumeo, ispravite me ako grešim, penzionerke iz Čačke ili Vrnjačke Banje, koje vas je nazvala, niste uveli onaj porez na dodatni stan u kojem se živi, a možda i jeste. Imamo ovde različite tumačenja.
Možda se taj penzioner zove Aleksandar Vučić, ja nisam siguran, ali u svakom slučaju mislim da ulazimo u ogroman, ogroman problem u ovoj zemlji, ekonomski, fiskalni, svaki drugi koji će moći da se razreši ili vašim odlaskom, gospodine Dinkiću, ili padom ove vlade, što građani Srbije mereno ekonomskim kriterijumima i te kako priželjkuju.